Zadrugarki Mini Vrbaškić saopštena je tužna vest da joj je baka preminula. Ona ju je gotovo svakodnevno pominjala u zadruzi. Često je govorila da joj je baka važna figura u životu. Mina nije mogla da prestane da plače. Sološilo joj se i tražila je vodu. A zadrugarima je potom šapatom otkrila da je sutra sahrana, što je saznala kada je otišla u produkciju na razgovor. Vodu mi dajte, hoću da budem sama, idem u hotel, to mi sada treba, rekla je ona, a zatim odgovorila Ermini. U sredu je sahrana, saopštila je Vrbaški, a potom je i na kraju potvrdila da izlazi iz zadruge i da ide sutra da isprati svoju baku na večni počinak.